ovde Marko Kovsi, šalice. Danas ćemo, evo, juče sam napravio ovu kuću, kao što vidite. Ovde sam napravio pećnicu od kamena, ovo sam napravio, zna svako, ovo od isto metala nekako, ovde sam napravio bow i strele, vidite, mi idemo sad da pecamo. Ove staklene sam pekao dugo, i ovo sam nabavio da bi pecali, fiš. Nije fiš, nego pesaljka. Napravio sam tu kuću, sad mi se sviđa, imam 4 kuće. U te 4 kuće će mi da živimo, ja i moja braća. Gori, može svugdje da spavamo, ako se pridruži moji drugovi od moje braće i moj drug jedan. Samo njihove braće, jedan drugi i moj. Onda ćemo imati svi, onda ćemo sigurno ubijati zombi i sve. Sigurno ćemo sve da... Biće sve dobro ako to se desi. Ajde se čekamo mirno. Dođe me korići. Dovolimo samo jednu ribu, samo nam jedna riba treba. To moja kuća reži. Malo vi još. Posle ćemo da jedemo. Ajde više. Gde je ta riba? Ima negde ribe? To te ja pitam. Nema ribe. Ovo je otrovna riba. Šta ćeš? To niko neće pojede. Neću to. To ću da stavim u pećinu dole. Ako niko ne dađe. Nice bre. Ovo da me ubije. Ta riba je ubila peta, ubila svaku. Skoro. Kristina, ona je se smirila, ćeš i tebe da teram u krevet. Pitam te. Hoćeš da teram u krevet? Dobro, sad ću. Ajde, to te ja pitam. To te ja pitam! Sad ću ti zove i ideš u krevet, pravo, Kristina. Ajde, ode. Šalim se, ljudi. Probajlju se malo glas. Uzmi čašu, pa si... Oha. Još kiša, stvarno, really? Ajde čuti. Ma ništa. Hoću malo mire. No. Evo je. Evo je. To. Imamo ribu. Još jednu rupa sam. Ja sam vam više pesanje. Na kada sam to mogu gledati. Evo. Ima to. Tako. E sad, ljudi. Kad imam ovaj oplop, sad ću ga skinuti. Sad ću ga ovdje. Tako, ovo je 7. epizoda, imamo 10, napravio sam 20, sad još 10, 40 napravio epizoda, i još mi fali 3 epizode, da napravim 50 i završavam ovaj sve epizode. Tako da, ostavite ovoj epizodi like, ovdje ćemo ostaviti zidove, da niko ne bi prošlo. Sad smo evo i završamo. Žao mi. Što mora tako. Ako ne pođem konaču šareno. To god. Ovako, ovako. Ovako. Ovako, ovako. Ovako. I ovdje ovako, ovako. Tako. Ćemo ovako, ovako. I ovako. Neeeeee! Lepo. Sada niko ne može doći. Neeeeee! Dirt. Neće mi trebati dirt. Lep.
Ma mamma, che ti piace. Ue. Sì, sì. Tu sei proprio il tuo esatto. Perché si verrà più. Sve smo kuće završili. Odradili smo sve što nam treba. Još jednu epizodu od Skywarsa da završimo. I gotovo. Sve je završeno, nažalost. Mrzimo. Ali tako moram. Nastavit ću ja da snimam neke druge igre. Napravit ću novi svijet. Igrat ću se druge, novi svijet. Nije dobro isto. Ovako... Sad ćemo legnuti, čekamo noć. Pre par noći. Sunce ću krenuti. Napravit ću tamo jedan televizor. Koji će biti na kompjuteru, koja ću napraviti jednu televiziju uvijeki, gledat ćemo naše sve avanture koje sam radio. To će biti mi posebno najbolja epizoda. I sad idemo u zemlju i čekat ćemo ko može igru šutanja. Ne mogu više. To reži moj kuće. Reži moj kuće. To reži moj kuće, izvini. Šta ti je? Šta ti je? Udalji se od njega. To svi reže. Daj joj šta će da uzme. To svi reže, zna se. Ha, kućići, kućići. Ajde, ne možda. Barem vrata svugde. Ćao svugi. Pozdrav, stavite like i pišite komentarima. Volim vas sve. Hvala.